Pozdrav prijatelji, pozdrav i ponovno dobrodošli na moj kanal. Puno vam hvala što ste ovdje, jako ponekad znam biti dosadan. Kako vidite, nalazim se u prirodi, jer jako puno volim prirodu, naročito što sam dugo živeo u gradovima. Produžit ću priču o inostranstvu. Prošle nedelje smo ostali kako je izgledao stan gdje sam živeo. Jedino što sam zaboravio da vam kažem da to je bilo u Salzburgu. I kad si izašao iz tog stana, na par koraka od ulaza bila je jedna reka i još nekoliko koraka bio jedan mostić koji je bio samo za pešake. Probat ću da ne ponavljam puno stvari koje sam govorio kad sam počeo ovaj kanal. Probat ću da ne govorim o odnosu majke i očuva prema meni. Ako vas to interesuje, morate gledati moja prva videa koju sam pravio na ovom kanalu. Znate, par nedelja posle kad smo stigli u Austriju sam se zaposlio. Nažalost, dobio sam posao na isto mjesto sa mojim očuvom. Bila je u jednu firmu koja se zvala Universal Versand. Gledao sam na internetu, ta firma postoji dan danas. Mislim da je jedan veliki magazin, kako da vam to objasnim. Mislim da oni prodaju robu prodavnicama, ali isto tako prodavali su robu preko kataloga, mogao si kupiti, a imali su svašta, od zlata, prstenja, satova, do nameštaja, odeću, kamere, televizora. Nije bilo, ja ne znam da li je bilo nešto što oni nisu tamo imali. Moj posao je bio vrlo lak. Radio sam u odjeljenje gdje prodata roba vratila se. Tu su bili možda 6-7 osoba koje su stojali za stolom, otvarali pakete, što je došlo u kutijama ili i kako su otvarali te kutije, te koverte, bacali dole. Moj posao je da uzmem te kutije, koverte, sećem, spakujem i liftom pošaljem dole. Naravno, cijelo vrijeme sam držao metlju u ruku, čistio da uvijek tu bude čisto. Kako kažem, posao nije bio težak. Jedini problem je bilo što, zamislite, jedno dete koje je do sada cijelo vrijeme živeo negdje na selu, odjednom sam u jedan veliki grad kao što je Salzburg. Nemam pojma o nemačkom jeziku. Šta god mi rekli, ništa ne razumem. Ne poznajem nikoga. I ako gledate početak moje priče, oni vide,
odnose sa mojim roditeljima, majkom i očom bile su nikakvi. Naročito od tog dana kad sam ga zaustavio da me više ne bije. Sa mnom skoro niko nije razgovarao. Prijatelje nemaš, para nemaš, jer iako sam jako dobro zaradio, mislim u to vreme, a plata mi je bila 4900 i nešto šilinga, isto kao i moj oču, ali nažalost, ja sam možda dobio negde oko 300-400 šilinga od tih para, a to je bilo skoro ništa, dok sve ostalo su oni zadržali. Ali dobro, nećemo o tome previše govoriti. Iako nisu me više pipnuli da me biju, hrane je bilo tek toliko da možeš preživjeti. Ali, znate šta, čovjek se nauči na sve. Bio sam mlad, 15 godina, a da budem iskren, još nisam ni počeo da rastem, tek sam sljedeće godine počeo da rastem. Ja mislim, sljedeće godine sam porastao preko 12-13 cm, a možda i više. Salzburg nisam poznavao, pošto ta firma gdje smo radili bila je negdje na ivici Salzburga, a i stan gdje smo živjeli nije bio tako daleko te firme. Tako da, pošto para nisam imao, nisam išao u grad. Na moju nesreću saznao sam da moj prvi komšija sa sela živi u Salzburgu, a ne samo komšija, čak bili smo neki rod. Saznao sam da živi u Salzburgu, ali on je živeo čak na drugi kraj Salzburga. A kako sam rekao, nisam imao puno para, ali svakako jednog dana sam rešio da idem da ih potražim. I našao sam ga. On je bio negde oko godinu dana mlađi od mene, a imao je i mlađeg brata i mlađu sestru. E, da ne budem, kako se ono kaže, neosetljiv, ali moram i ovo da kažem, sestra imala veliki mentalni problem, ali ja sam više bio sa njim, pošto on je bio skoro moje godište. Taj dan smo se jako lepo preveli, vodio me po Salzburgu, vodio me u jedan park gdje su bile one bumper car, znate ono, one automobile na struju gdje jedan drugo udara i tako. Za jedno dete koje je došlo sa sela i tako nešto nije ni video, odjednom bilo je sjajno, bilo je lepo. Ali znate, sve kao sve brzo prolazi i to je brzo prešlo. Vratio sam se kući. Na poslu mogu da mu kažem da, iako nisam govorio nemački, svi prema meni su bili jako fini. A ja sam bio ono najsrećniji kada ponekada su nam rekli ili zamolili da ostanemo sat vremena, preko vremena da radimo. I onda oni su nam dali nešto za večeru. To je bilo fino, jer kući ja nisam dobio puno.
ta firma, u toj firmi, tako da kažem, bilo je jako, jako lepo, čisto. Naravno, ukoliko si ti želeo nešto kupiti, mogao si kupiti na sniženju cenu. Znam da je moj oču kupio jednu spavaču sobu tamo. Majka ništa nije radila, pošto, kako možda znate iz prošli videa, imam dve sestre, koja jedna je bila svega u to vreme 7 godina, dok druga nije imala ni godinu dana. Tako da je ona celo vreme bila kući. A sad znaćete iz ove moje priče iz inostranstva da moja majka skoro nikad nije nigde radila. Ovo sada smo još u 72. godini u Salzburgu, u Austriji. Kako sam rekao, probat ću da ne ponovim, ali neke stvari morat ću ipak ponoviti. Ako ne ponavljam, neće biti baš ok ova moja priča ili ova istorija, kako da je nazovem. Život nije bio vrlo interesantan, jer šta je od toga bilo? Ideš na posao, dolaziš kući, niko u tebe ne gleda, niko ti ne obratnja pažnju, para nemaš, hrane sa svim malo, ali ipak nekako sam preživeo. Nažalost, ono što je bilo najgore, tek će doći. Probat ću da vam o tome ispričam u sljedeći video. Neki od ovih videa bit će dosta interesantan, neki možda neće, ali da vam ispričam 43 godine, nažalost, neće biti sve interesantno. Jedino mogu da vam kažem da to je bio moj život, ali mogu biti skoro siguran da neke od stvari koje ću vam ja govoriti preveli su isto tako i drugi naši koji su krenuli iz Jugoslavije, iz Srbije, a i iz drugih zemalja. Jer život u inostranstvu nije baš ono zlatan kako neki ljudi misle. Dobro, tu ćemo završiti ovaj video i iduće nedelje mislim da će početi ono interesantno. Kako kažem, za sada sam u stvari onda u 72. godini, dalje radim u tu istu firmu i kad se vratimo iduće nedelje, vidjet ćete što se još dešava. Za sada vas pozdravljam, želim vam sve najbolje, do sljedeće nedelje. Doviđenja.